Mi imamo red veličine oko 10.000 aktivnih korisnika, gde u proseku naplaćujemo nešto malo više od $100 po korisniku mesečno. Ja sam bio predodređen da budem advokat, ne da budem, što bi moja majka rekla, sitan preduzetnik. U mojoj glavi, $1000 dan, 30 dana, mi zarađujemo $30.000 mesečno. Ja sutradan odlazim na posao, dajem otkaz, zahvaljujem se. Pre toga smo imali fazu gde smo ono bili u našim glavama nezaustavljivi i onda odjednom ti dođeš do toga da, ono, da moram od Ćaleta da uzimam 300 evra za kiriju. To su velike baze korisnika. Znaš, mi imamo, kad se sabere na svim brendovima koliko mi imamo ukupno korisnika koje je prošlo kroz brendove, mi tu pričamo o redu veličine skoro 3 miliona korisnika. U jednom trenutku si se borio za preživljavanje i onda odjednom ti si u poziciji gde ti plaćaš više milionske iznose da kupuješ tvoje konkurente. Potreban ti je poslovni račun u inostranstvu, Pioneer ima rešenje za to. Bez obzira da li se nalaze u Americi, Aziji ili Evropi, klijenti ti veoma brzo i jednostavno mogu platiti lokalnim bankovnim transferom i to u valuti koja njima odgovara. Zaboravi na beskrajnu papirologiju i uz brzu online registraciju otvori račun u regionu gdje su i tvoji klijenti i to već danas. Radi globalno, plaćaj lokalno. Uz Pioneer kreni odmah. Registruj se preko linka koji se nalazi u opisu ove epizode. Naučite kako da programirate, kreirate sajtove, razvijate iOS i Android aplikacije i steknete znanje i veštine sa kojima možete startovati uspješnu IT karijeru. Kvalitetno stručno znanje, sertifikovana obuka, raznovrsnost kurseva samo su neki od razloga zašto je Quantox Akademija lider u svijetu IT edukacije. Odaberite neke od 11 kurseva i obezbedite sebi znanje koje vam pruže širok spektar mogućnosti za različite IT poslove. Ukucite kupon Biznis Price na njihovom sajtu i obezbedite popust dobrodošlice. Link se nalazi u opisu ove epizode. Naš partner je i kompanija za kućnu dostavu Volt. Dok gledate epizodu, častite sebe nekom dobrom klopom. Napravite profil na aplikaciji ili sajtu i ostvarite 3x200 dinara popusta za prve 3 narudžbine uz kupon Biznis Price. Dakle, 600 dinara popusta uz kupon Biznis Price. Link se nalazi u opisu ove epizode. Uživajte. Neko skaliranje, postavljate dalje neki ono level up. To ćemo da krenemo. Prije za to. Apsolutno, da. Učite iz grešaka. Biznis Priče. Dobrodošli u najgledaniji biznis podcast u regionu. Ja sam Vladimir Stanković. Danas sa nama Aleksandar Besarović, koosnivač kompanije Constellation, lider na polju automatizacije za društvene mreže. Aco, dobrodošao u Biznis Priče. Bolje vas našao. Poznali smo se u periodu kada sam ja radio nešto slično i onda sam bio svedok tog vašeg celog rasta, koji uopšte nije bio lak, znam kako je to tržište bilo, ali vi ste uspjeli kao jedni od retkih na tom tržištu da opstanete sve ove godine i da napravite nešto mnogo veće od onoga što ste zamišljali u samom startu. Pa jeste, mislim, naša priča ove firme počinje neke 2017. godine. Ti i ja se upoznajemo, to će biti neka, recimo, 19. ja mislim. 19. Tada smo mi onako bili u jednom baš onako trenutku koji je bio odlučujući u našem daljem razvoju. Pre toga je bio, prošli smo kroz ceo taj trenutak skaliranja firme od nula, znači gde u startu počinjemo ja i moj najbolji drugar Nikola Cicmil, sami u par meseci imamo neki munjeviti rast i onda ide stagnacija, idu problemi, ide borba za život i onda polako onako uspemo da se izborimo za živote i polako onda kreće jedan period rasta koji evo sada... Ispratit ćemo sad cijelu tu priču. Cijelu ti priču, si završio pravni fakultet, yes, predodređen da budeš advokat, sudija. Pa da, mislim, bio sam predodređen od strane ovako porodice da budem advokat, znači ono, kod mene ima ovako, jedna duga tradicija prava, znači još ono, više generacijska, tako da kažemo, i majka, i deda, i baka, i to su sve sudije, tužioci, profesori na pravnom fakultetu. I nije se dovodilo pitanje šta ću ja studiram, znači prava, to je meni bilo onako uključano u mozak od kad si mali, ti ćeš da budeš sine moj advokat u Americi. To je bila neki idealan scenarij koji su moji roditelji zamišljali. Međutim, malo sam ih razočarao u određenim trenucima, ali da, upisujem prava,
završavam prava jako onako brzo i uspešno. Doduše, onako, malo je tu, moram da pridam zahvalnost mojoj sadašnjoj supruzi koju sam tada upoznao baš na bukvalno prvom danu fakulteta. Tako da ona je bila štreber, ona me tu malo pogurala da to sve ide svojim tokom, ali te 4 godine se završavaju, studije završavam i onda izlazim, što bi se reklo, na tržište rada. A ti si pre toga na fakultetu već pokrenuo nešto sa Nidžom? Jeste, da, da. Nidža, ja i Nidža, nekako, mi onako kad smo klinci, mi smo bili hasleri, znači ono, stalno smo pokušavali nešto da radimo, nešto da uradimo, neku kintu da zaradimo i nama je stvarno, mislim, mi smo još drugari iz osnovne škole, nama je stvarno uvek bio cilj da mi pokrenemo neku priču, neki biznis čimu ćemo se mi po full time. Mi na drugoj godini fakulteta osnivamo našu prvu, da kažemo, zvaničnu firmu, pre toga su bili neki online komerci i to. Osnivamo prvu našu firmu koja se naravno zove CNBA Force, Cicmil Nikola Besarović Aleksandar, pošto jer u Srbiji smo pa moramo stavimo svoje imena u firmu. I počinjemo da radimo nešto što je bilo dosta cool. Otvaramo paintball klub. Zakupljujemo na autokomandi veliku halu od 2000 kvadrata, uzimamo opremu za 20 igrača, puške, kombinezone i krećemo da pravimo paintball teren. I sad pravljenje paintball terena, onako kad nemaš armiju od 20 ljudi da to radi, je jedan proces onako koji onako traje i mi smo tu onako danonoćno provodili mesece. Ali uspevamo da napravimo taj teren i krećemo s poslom. Znači, pazi, znači mi smo ovde već potpisali ugovor o zakupu prostora, računovođi, znači već se mi tu upoznajemo sa nekim ono osnovama poslovanja i preduzetništva. Krećemo mi sa poslom i to se sećam, prvi mesec, onako podvlačimo crtu, mi napravili 360.000 dinara pazara. Čoveče, ono, ovo je iz te perspektive, ono, ovo ide ekstra, sledeći mesec još bolje, mesec posle toga još bolje. Naravno, mi krećemo da razvijamo tu priču, ok, radimo mi, zarađujemo od iznajmljivanja paintball termina korisnicima, to jest igračima koji dolaze da igraju, ajmo da vidimo ono šta je nama bilo neki, šta je nama tu najveći trošak. Najveći trošak su nam bile paintball kuglice, koje smo mi kupovali od drugih paintball klubova. E, ajmo mi to da vidimo da mi to uvezemo iz Kine. I sad tu ide ceo taj import, eksport, uvoz, izvoz, trenutak, dve palete kuglica stižu i odjednom mi krećemo da se bavimo prodajom paintball kuglica svim drugim paintball klubovima u Srbiji, čak i u regionu. Koliko ste našli jeftini odnosno ono što ste vi plaćali? Recimo da, znači, koliko se ja sećam tadašnjih cena, mi smo tada plaćali oko 30 evra kutiju, nas je kutija izlazila oko 14 evra, da, kad smo mi to nabavljali. I to je onako poprilično dobra ušteda. Ovi od koji smo mi kupovali, oni su nabavljali za 23-24 evra kutiju. I onda ono, Svi srećni, mi smo njima prodavali za jeftinije, jezda kvalitet tih kineskih paintball kuglica se i nije baš pokazao kao prvoklasni, ali bože moj. Radi posao, ušteda je bila tu, tako da ono, to je. Da, vi ste taj biznis krili od roditelja, su znali oni da? Sada, ja sam bio predodređen da budem advokat. Ne da budem, što bi moja majka rekla, sitan preduzetnik. Tako da, definitivno, da odgovorim na tvoje pitanje, definitivno smo krili to od roditelja, ali, kad imaš firmu, tu su pečati, tu su dokumenti, tu su papiri, tu su pare, pazari, i naravno, moji roditelji to pronalaze, i kreće tu inkvizicija, i kad su oni čuli da smo ja i Nidža osnovali firmu,
to je bilo. Ti ćeš da bateliš fakultet. Pritom sam ja, znači, dao prvu godinu u roku, nisam prenuo ni jedan ispit, sve sam ispite dao. I ušao sam u drugu i ja sam tu onako uzeo jedan strateški potez, rekao sam ok, sada 3 mjeseca neću da učim, umjesto da idem u čitaonicu, ja ću da idem na paintball teren da pravim teren. Ali ja sam procenio da ja to mogu da iznesem. Što se između ostalog ispostavilo ispravno, jer opet i drugu godinu sam sve ispite sam dao u roku. Tako da krio sam, moji roditelji su to saznali i onda kreće veliki pritisak gdje smo poklekli i odlučili smo da izađemo iz priče paintball terena, ali smo imali neku utešnu nagradu, to je nastavili smo da radimo distribuciju paintball kuglica po regionu i to. I to je meni zapravo bio jedan onako fina kinta do kraja fakulteta, gdje sam ja imao višestruko više nego što bi imao kao pripravničku platu. I ostao si upisan u imenici Maca Paintball. Da, jesam, da, definitivno. Čak u startu sam dobio i te neke pozive, jel imaš i dalje kuglice, teren da prodaš ovo, ali dobro, već se to sada, mislim da su neki drugi uspesi stavili taj u senku, tako da više mene zovu za paintball. Uspešno završaš fakultet i dolazi vreme da će struka ili gdje da se zaposliš. Da, mislim, uspešno završavam fakultet. Već tada do kraja fakulteta sam ja razumeo da, gledajući onako kolege pravnike, razumeo sam da i video sam da mene to ne interesuje previše i da ja tu ne vidim sebe za 15-20 godina kao advokat na jednom tržištu koje je onako jako malo sa strane kapitala, a sa druge strane, sa strane ljudi, jako veliko. Znači, ima hiljade advokata u Beogradu, a nema toliko mnogo prilike. Opet, ja sam završio fakultet, ja bukvalno nisam ni jedan ispit pao na celom fakultetu. Znači, ja izađem, položim. Četvrtu godinu završavam sa preko 9 prosekom. Znači, odradio sam, meni su moji rekli, završi fakultet pa radi šta hoćeš, ja sam rekao, važi, završit ću fakultet i radit ću šta hoću. Ja se tu zapošljavam u konsultantskoj kući EY i tu sam imao jedno ovako dosta cool iskustvo, stvarno je to bilo jedno baš dobro okruženje, gde mogu da kažem da sam dosta toga naučio, da sam vidio jedan sistem kako funkcioniše. Koliko si bio tamo? Pa bio sam negdje oko godinu dana tamo. I to je bio, oko godinu dana i ta priča se u suštini završila tako što opet sada sa mojim serijskim partnerom Nikolom, mi dobijamo ideju da prodajemo uslugu rasta Instagram naloga. Znači, ti si sada neki, recimo, frizerski salon iz Bostona i ti hoćeš da dođeš do targetiranih pratioca. E sada, šta su targetirani pratioci za tebe? Za tebe to su ljudi koji posećuju druge frizerske salone u nekom reonu blizu tebe. I ti želiš da privučeš te ljude da te zaprate. Kako to radiš? Tako što ti njih zapraćuješ i ti se nadaš da će određena i procenat tih ljudi zapratiti tebe natrag. Sada, znam da ti znaš kako to funkcioniše, da si ti tu isto veteran u toj priči, ali to je tada funkcionisalo, kao što i ti znaš, dosta lako. Znači, imao si ti tu licencirane servise koji su bili dosta jeftini i naša ideja je bila, mi ovde ne moramo da razvijamo nikakvu tehnologiju, znači sam trenutak da mi uđemo na tržište je dosta lak, nama samo treba efikasan marketinški način da mi dolazimo do velikog broja korisnika po jeftinoj ceni. Znači, tu sad već ulazimo u vode online marketinga. I, znači, da se vratim sada na taj moj završetak rada u EY-u, ja uzimam dvonedeljni godišnji odmor
ja i Nidža se bukvalno zatvaramo kod njega u selo i krećemo da spremamo to što mi zovemo MVP. Znači, to je ono proizvod, prva verzija neka proizvoda koja će moći da se proda korisniku i da mi opipamo da li sve to ima smisla. Pravimo mi website, sređujemo razne sada tu neke nijanse koje moraš da upeglaš da bi ti mogao da procesuiraš kreditne kartice, procesuiraš, ne znam kako je to reč na srpskom, ali da obrađuješ kreditne kartice korisnika, jer tu je model bio da neko vidi, mi smo imali u suštini promotivnu stranicu, web stranicu, gde mi kažemo korisnicima šta radimo, oni kažu ovo mi se sviđa i one se pretplate na mesečni plan koji je u tom trenutku koštao $99 i u tom periodu znači na svakih mesec dana se obnavlja ponovo taj plan. Da, pretplata. Tako da spremamo website. E sada, najteži deo u toj priči je kako doći do korisnika. I tu je nekako podela posla je bila da ja budem taj koji radi prodaju, a da Nidža napravi marketinško rešenje koje će nam donositi ljude koji će zakazivati prodajne pozive sa mnom. I to je onako, tu Nidža pravi, mi pravimo naš prvi scraper, gde mi krećemo da prikupljamo relativno masovno, javno dostupne podatke ljudi na Instagramu. Znači, ti imaš public Instagram profil, sve što bilo ko od nas vidi kada ode na nečiji Instagram, mi smo te podatke prikupljali i obrađivali. E sada, kako smo mi to radili? Znači, nama je bio cilj da mi dođemo do što bolje ciljanog korisnika za koga je velika verovatnoća da ima interesovanje za naš proizvod, koji je, znači, to je da ima želju da dobija prave Instagram pratioce od kojih će on moći da zaradi. Mi smo tu počeli već da radimo u nekim relativno ozbiljnim brojkama, gde smo mi segmentisali i filtrirali kako bismo došli do korisnika koji ispunjavaju određeni set kriterijuma. Koji su to bili kriterijumi? Šta je to, biznis profil, neke određene niše? Da, upravo to. Znači, prvi preduslov nam je bio da to bude biznis profil. Ako je on biznis profil, onda on mora da ima broj telefona. Zašto broj telefona? Zato što smo mi planirali da šaljemo njima promotivne SMS, to jest tekstualne poruke koje stižu na telefon. Nismo planirali da radimo email spam, jer tada se već to onako, već se dosta radilo to i pazi, ovo je 2017. Znači, nije 2007. Znači, ono, masovno kontaktirati ljude bez njihovog nekog eksplicitnog odobrenja, već počinje da bude onako dosta teško. Tako da email spam je tu već bio dosta, ono, svi su znali o tome, se pričalo. SMS-ovi su nešto što je bilo u drugom planu, tako da nama je to bio primaran način koji smo mi planirali da kontaktiramo ljude. SMS-ovi. Šta ste im pisali u toj poruci? Pa pazi, gledaj, to je bila poruka, znači ono, zdravo, videli smo tvoj profil, pa ide username, imaš 378 profila i baviš se... pratilaca, izvini, i baviš se tim i tim. Da li si zainteresovan da ti mi pomognemo da dobiješ organske pratioce? Evo ti link da zakažeš poziv sa našim prodajnim agentom. To sam bio ja. Tako da, sad da se vratimo na ovo. Znači, to mora bude biznis profil, mora da ima broj telefona, ali taj broj telefona mora da bude mobilni broj telefona. Da. Znači, to smo već, znači, mobilni broj telefona. Realno, najbolje tržište za prodaju ovoga je Amerika. Znači, to mora bude mobilni broj telefona sa plus jedan pozivnim brojem, znači, iz Amerike. E, i onda ulazimo u kategoriju
u kategoriju. Čime se oni bave? I mi, kad smo pravili te inicijalne kampanje, ciljali smo kampanje prema tome, prema delatnosti. Koja su najbolje bila delatnosti? To fitness, ništa, šta je to bilo? Pazi, da, znači, bilo je šareno. Znači, ono, fitness je nešto što je definitivno radilo dobro. Real estate agenti definitivno, znači prodaja nekretnina, ali i frizeri, i online koučevi, i influenceri generalno. To je bilo jedno ovako lepo doba kada je sve to, kada je sve to radilo jako lepo i jako glatko. I mnogo si pratilaca mogu da dobiješ na taj fazon. Da, znači ti si bukvalno dobijao lagano 2-3-4 hiljade pratioca mesečno, koji su bili pravi pratioci. Plus prodaje koja ti dođe na to. Apsolutno. Znači, stvarno onako, jedna usluga koja je onako davala dosta value-a, doprinos, dosta je imala veliki uticaj na na same klijente i na njihovu prodaju, njihove prodajne kanale. Posebno za to uloženo, koliko je tada koštalo, 99. Zanima me sad jedna stvar, je li bio problem, ja sam se suočavao dosta s tim problemom, da su ljudi skeptični da ostave šifru, da se uloguju kod vas, i to je dosta, da kažem, smanjivalo prodaju. Kako ste rešavali taj problem? Vazi, u startu definitivno, znači ljudi su jako obazrivi i, kao što kažeš, skeptični, jer naročito kada si ti neki brand za koji neko čuje prvi put, svi su jako obazrivi kome daju svoje lične podatke. Naročito što imaš trenutak, mislim, šifri, da ono, većina ljudi koristi istu šifru za jako puno stvari. E sada, kasnije mi smo to prevazišli tako što mi nismo, naš tim nije video šifru korisnika, znači to je nešto, znači naša podrška nije imala pristup tim podacima. Naravno, to se sve negde čuva u nekim bazama koje se kriptovano komuniciraju sa Instagramom, ali to je tek bilo posle. U startu je to funkcionisalo bukvalno tako što su nama korisnici, kažemo, pošalji mi tvoju šifru u emailu i sada tu ide trenutak ubeđivanja gde ja njih zovem, da oni čuju moj glas. Hvala Bogu, pričam jako dobro engleski, tako da, što bi se rekao kao Amerikanac, tako da, što se njih tiče, pričaju sa Amerikancem, to je već onako veliki plus. Ali da, definitivno je tu bilo skepticizma, ali prevazilazili smo ga. I rešavalo se to, i da. Dolazite, koliko ste tada uspeli da zaradite u toj prvom lanciranju MVP-a? Da, znači, pazi, to je bio, start je baš bio lud. Znači, ja dajem otkaz, i sada događa se ceo... A čekaj, zbog čega daješ otkaz? Zato što je to krenulo? Da, znači, mi za jedan dan, znači, u tom periodu od te dve nedelje, bukvalno posljednji dan mog godišnjeg odmora, krećemo da radimo prodaju. Zakazuju se pozivi, ja odgovaram na te pozive. Mi u ovom trenutku, mi nemamo pojma još ni kako ćemo mi da pružamo uslugu. Ali mi smo bili u fazonu, ajde mi njima da prodamo, uslovno rečeno da uzmemo pare, pa smislit ćemo kako ćemo mi njima da damo to što oni žele. I krećemo prodaju. Prvi dan mi zarađujemo preko 1000 dolara u mesečnim pretplatama za jedan dan. I u tom trenutku smo mi skapirali da smo da smo ubili baš onako pravi trenutak, pravu industriju za posao. I ništa, čim sam u mojoj glavi 1000 dolara dan, 30 dana, mi zarađujemo 30.000 dolara mesečno. Ja sutradan odlazim na posao, dajem otkaz, zahvaljujem se i sećam se radim takozvani izlazni intervju iz te firme, baš sa Sonjom koja je vodi HR, i ona me pita koliko ti očekuješ da ćeš zarađivati na novom poslu. I ja kažem ovako, pun sebe. Znači, pazi, ovo je dve nedelje rada, koje se kumulira u jedan hype, gde smo mi dan pre toga validirali celu ideju i da smo mi iskapirali to je to, ovo je trenutak, idemo full in.
I ja onako pun sebe kažem, mislim, ja zarađivaću prvi mesec 15.000 evra će biti moja zarada. Što je bilo otprilike 15 puta više nego što sam pravio u tom trenutku u toj firmi. I da, bilo je tu skeptičnih pogleda, ali ja nisam se obazirao na to. Međutim, ono što kada uđeš zapravo u privatan posao i onako u preduzetništvo, ti skapiraš da nije ista vrednost jednog evra kog ti dobiješ kao platu i jednog evra koji ti prihoduješ kao firma. Zato što ti kad imaš platu, to je tvoje. Ti kada imaš prihod kao firma, to je firmino. U tom trenutku ja nisam dopacivao do toga baš toliko, jer ono, firma smo bili ja i Niđa, nas dvojica, znači, i kao aj, kao možda ćemo zaposliti još nekog. Ništa. Krećemo tu priču, odmah ja prestajem da radim, puštaju me odmah, nisam morao da ostajem dugo. Mi pun gas krećemo i postižemo ekstra rezultate. Znači, mi za manje od dva meseca smo došli do $80.000 u mesečnim prihodima. I pazi, to je $80.000 gde u tom trenutku smo bili ja i Niđa i imali smo još možda dve osobe od koje je jedna bila part-time. I on, sada, tempo je bio naravno ono, baš jak. Znači, ono, moj posao, ja sam bio zadužen za prodaju, ali s obzirom da mi je prodaja dobro išla, dobili smo puno korisnika, što znači da smo morali da pružamo neku uslugu tim korisnicima. Tako da moj dan je izgledao otprilike tako što u 9 ujutru, 10 ujutru dođemo u kanc i do 5-6 popodne ja radim na nalozima korisnika koji su platili uslugu, a od 5-6 popodne do 2 ujutru kalendar sa zakazanim pozivima gdje radim prodaju. Tako da taj tempo je trajao onako jedan period dokle sam postao, ja više nisam imao ni u jednom smislu kapaciteta da uzimam više. I onda krećemo da zapošljavamo prvo ljude koji rade prodaju, pa onda ljude koji rade account management. I ono, tada puno toga se izdešavalo u baš kratkom vremenskom periodu. Znači, mi tu pričamo o periodu od mjesec i po dana, gdje smo mi došli do toga da je ja i Niđa smo sami, do toga da uzimamo veliki kanc u Knez Mihajlovoj, gdje zapošljavamo, znači već u dva i po mjeseca mi smo već tada imali, ja mislim, neki 15-ak ljudi i gdje mi zarađujemo $80.000 mjesečno. Znači, to je onako bio jedan dosta turbulentan i cool period. A ti ljudi su radili šta, prodaju najviše ili? Prodaju i account management. Znači, ono što si ti generalno tako radio, je, samo si je duplirao. Da, i to ja sam vodio te dve ekipe. Ja sam njih, da kažeš, ono, obučavao, pošto jel te imam toliko mnogo iskustva sam imao u prodaji i u radu za Instagram društvenim nalozima. Ali nekako kad je tvoje, postadeš ekspert, čas posla. A to je bilo moje zaduženje, a Niđino zaduženje je bio ta tehnička strana koja se odnosila na, u tom trenutku, na marketing, na marketinšku alatku. Znači, to je ovo što sam pričao, slanje SMS poruka i prikupljanje javno dostupnih podataka na osnovu kojih smo slali te SMS poruke korisnicima. Tako da, u tom trenutku... Jel delovalo u tom trenutku da generalno može samo da ide na bolje, da se to duplira, da nema nikakvih problema? Pa pazi, znaš kako, ja sam tu bio veliki optimista, ono, bio sam u fazonu kao to je to, kao ono, ovo je naših 5 minuta, što ti kažeš ono, ej, ako smo mi za 2 mjeseca na 80, mi, bože moj, za 6 mjeseci, znaš, gde smo mi, znaš, ali nije takva realnost. Tu je bilo par problema. Jedan od njih je bio sam trenutak
pravljenja firme i skaliranja broja ljudi, što to je nešto što oduzima i energije i nije lako uraditi i ono, zaposliš dobre ljude, nekad zaposliš loše ljude. Znaš, tako da tu se malo gubi na toj efikasnosti. Nije bilo realno održati tu efikasnost koju sam ja zajedno sa Niđom napumpao u prvih mesec i po dana, radeći po, mislimo, duplo radno vreme, bukvalno radeći 16 sati dnevno. To nije bilo realno. Očekivanja, ali svi smo imali vetar u leđa stvarno zbog celog tog onog. Jer mnogo je lepo kad ti radiš nešto i kada ti vidiš rezultat, plodove toga. Tako da, to je bio jedan problem. Drugi problem, i tu je nekako Niđa je tu bio na udaru. Da, i on je tu. I on je bio ta ona, kako se kaže, ona ptica zlosutnica. Znači, Kljuco je stalno govorio, ovo ovako neće moći dugo, moramo da se spremamo za loše dane, Instagram će update-ovati stvari kako radi, s tehničke perspektive nije normalno da ovo dopuštaju da radi ovako. I kod nas je u glavama postojala svest da taj proizvod koji mi u tom trenutku nismo imali naš, nego mi smo koristili tuđu licencu. Kao što sam i ja. Kao što si i ti, tako je. Mi smo imali svest o tome da da to neće biti doveka. I polako počinjemo da radimo na našem rešenju. Sada, volio bih da kažem onako da smo, kad su se dogodile te kobne promene, koje su bile po Niđi neminovne, po meni ja kao optimista veliki sam se nadao da se neće dogoditi, ali kad su se dogodile, volio bih da kažem da smo mi tada bili spremni za njih, ali de facto nismo bili spremni. Bili smo spremni od drugih, ali ono što jesmo bili imali u tom trenutku je tim jako motivisanih, jako dobrih i jako mladih programera. I ovo sve navodim kao prednosti. Kad kažem jako mladih, mislim da je to jedna od prednosti tog tima, jedan od razloga zašto smo mi uspeli je zato što je tim bio tako mlad. Čisto da stavimo tu perspektivu na taj biznis model koji vi ste ušli 2017. Da. Zlatno doba je bila tamo neka 14. 15. godina i to ko je ušao u taj biznis, to je bila laka lova generalno, bez nekog znanja, sistem, mogao si da napraviš ogroman novac, i konkurencije je bilo mnogo. Međutim, neozbiljne konkurencije, kao što si rekao, i malo ljudi se tu uopšte spremalo na tom tržištu da i tu je znalo da, ili se nadalo da to stvarno može da pukne. Generalno misle da je slavina i to je to. I onda ste vi u tom trenutku, da kažem, bili spremni i većina tih konkurenata, čim je došao neki problem, oni su tu popadali. Da. Znaš kako, to je bilo, da, to si lepo rekao, znači zlatno doba tržišta je bilo 2014, 15, 16, 17. Mi smo ušli na kraju tog, da kažemo, zlatnog doba. Kad kažem zlatno doba, znači to su firme koje su, ti si tu imao više firmi, red veličine 5, 6, 7 firmi, koje su svaka od njih je zarađivala mesečno oko milion dolara mesečno zarade. I pazi, znači to su timovi od ispod 10 ljudi. Znači timovi od ispod 10 ljudi gde ti prihoduješ milion dolara mesečno, to su mnogo ozbiljne brojke. Međutim, svi ti timovi su mnogo više bili marketinški timovi, nisu bili devovi, nisu bili programeri. To programiranje što su oni imali da rade, oni su to outsourcovali u Rusiju, u Indiju, u Poljsku, istočnu Evropu, gde je programer bio jeftin. Znači, svi vlasnici tih firmi su uglavnom bili iz Amerike. Ali da, ti si tada imao jedno doba gde ti ako si uhvatio taj prvi talas, ti si došao do, bukvalno iz naše perspektive sada, do lakih para. Znači do lakih milion mesečno, što je onako jedna, za srpske standarde, za sve standarde je to jedna jako ozbiljna cifra za nivo pretplata koji imaš. Tako da, i tu se događa
naša transformacija, gde mi uz, naravno, Niđinu inicijativu, gde mi počinjemo da vršimo tranziciju iz marketinške prodajne agencije u tech firmu. Zapošljavamo i pridružuju nam se par sjajnih programera koji su tada u tom trenutku bili mladi momci sa ne toliko mnogo iskustva na fakultetu, ali svi su bili talentovani i svi su bili jako motivisani. Dolazimo do toga da se događa da Instagram menja neke stvari na načinu, sa tehničke strane, na načinu funkcionisanja i odjednom svi ovi, sve ove firme koje su zarađivale milion dolara mesečno, zajedno milione mesečno, sve one odjednom ostaju bez proizvoda. Znači oni, kao što smo pričali pre, prodaju nešto, ali nemaju šta, oni konvertuju korisnika, korisnici im plate, ali ne isporučuju to što su obećali. Ali usluge nema, usluga ne radi. Nije samo da ne radi, nego ti kao korisnik povežeš tvoj nalog i tebi Instagram banuje nalog, ugasi ti nalog. I to, mislim, to je kataklizma u poslu. I vrtoglavo oni svi kreću da padaju. Baš vrtoglavo. To se događa u nekom, da kažemo, martu, aprilu 2019. godine. Zajedno sa njima i mi krećemo vrtoglavo da padamo, jer u tom trenutku mi smo bili u suštini kao svi oni. Mi još nismo imali naše rešenje spremno. Prihodi kreću jako da padaju, ali to je ono, prvi mesec izgubiš 50% prihoda, 60% prihoda. Naš drugi mesec, to znači, to je bio period jedan mnogo, mnogo problematičan za nas. I to je bio, ali je to ujedno i bio i trenutak prekretnica, gde se tada se onako, što biste reklo, tada se stvar lomila. Znaš, šta će biti sa celom pričom. I mi smo bili svesni, dakle, da će se ta promjena dogoditi, a smo ujedno i bili svesni da smo mi zakasnili na tržište, uslovno rečeno, lakih para, i bili smo svesni da kad se ovo dogodi, da će tada biti naša prilika da mi se pozicioniramo na tržištu, jer ćemo napokon mi imati nešto što niko drugi nema. Barem smo se nadali da ćemo imati. I tu je ono, mi, Niđa kao, da kažeš, glavni arhitekta sistema i rešenja koje smo napravili, je bio samo uveren da ovo može da radi, samo da treba to napraviti. I tu sad kreće taj jedan period koji je iskreno ovako meni kada ga se prisjećam, i onako kao jedna onako mutna celina mi je. Jer je to bio period gde se tebi onako svi snovi uruše, odjednom ulaziš u ozbiljne financijske probleme, gde ti imaš već nekih 20-ak ljudi, gde ti odjednom dolaziš u situaciju da nemaš novca da platiš te ljude, počinješ masovno da otpuštaš i da zadržavaš samo ono što moraš da bi uspeo da razviješ to što ciljaš da razviješ. I tu kreće jedno 7-8 meseci velike neizvesnosti, gde mi zajedno sa, znači ja, Ninja, 4-5 programera još, koji su, većina njih su dan danas i dalje sa nama, krećemo da razvijamo to rešenje. I to je sad onako jedan turbulentan period. Mi ostajemo u suštini bez novca, događa se onako noćna mora svake firme, je to da ti si sasekao sve troškove koje imaš, plaćaš samo ono što moraš da plaćaš, trebaju ti ljudi koji će da nastave da razvijaju to što će te izvuče, a ti nemaš dovoljno novca da ih platiš na vreme. I to je čak period gde
gde ljudi, gde ti ljudi koji su dan danas sa nama, oni po par meseci su njima kasnile plate, mi smo se bukvalno krpili svi zajedno. Znači, to je bila varijanta, mi smo živjeli kao jedna ovako porodica, bukvalno smo živjeli svi zajedno na istoj lokaciji i bilo u fazonu, e, brate, koliko ti treba, ajde, alo, da se snađemo, da se skrpimo jedni druge, da bukvalno preguramo taj period. Tako da... Koliko je trajalo to? Se sećaš tog dana kad je... Kad se video znak neki? Slušaj, i tekako se sećam. Znači, i tekako, ali pazi, znači, pre nego što ti ispričam, to, znači, to su bili dani, znači, mi smo tada bili u stanju gde smo mi, svi smo, naravno, Kanc je otišao, veliki Kanc u Knezu, pošto i to je ono bio trošak. Ne možeš ti da imaš čoveče Kanc od 300 kvadrata za... a tebi treba 5 ljudi, a nemaš pare da plaćaš ljudi. Znači, ono, mi smo tada našli neko drugo rešenje, bukvalno smo se svi ujedinili, počeli smo svi da živimo zajedno, znači, bukvalno, znači, radimo preko dana, spavamo noću na spratu i, znači, to je bilo jedno ludo, ludo vreme. Velika žrtva je podneta od svih nas. Naprimer, ja sećam na ličnom nivou, ja sa tom devojkom s kojom sam se smuvao na fakultetu, koja mi je danas supruga, mislim, to je bila velika kriza u našem odnosu, jer mi se nismo videli nedeljama. Ja sam bukvalno imao samo jedan cilj. Svi mi smo imali samo jedan cilj u našoj glavi, a to je da mi napravimo proizvod koji radi. I taj period prolazi i ja se sećam, znači, sećam se ovoga, ovo mi nije mutno, ovog se sećam onako jako, jako jasno. 21. novembar 19. I ja se sećam, ja sedim sa Niđom i nas dvojica pričamo i mi dolazimo do zaključka da mi smo već debelo u crvenom, već smo i zadužili se, ne kao firma, mislim, ono, mi smo bili mlada firma, nije nama banka tela da da kredit, nego mi kao vlasnici, ni to nije bilo dovoljno, morali smo da platimo ljude za koje novac nismo imali, i u tom trenutku, to moram da kažem, ono, ti ljudi, niko nije postavljao pitanje, svi su znali u čemu smo i svi smo se borili za jedan cilj. Sveća se, to je bio 21. novembar, da mi kažemo, brate, mi do 1. decembra, ako nemamo validaciju proizvoda, mi moramo da zatvaramo, da stavljamo ključ u bravu. Ne možemo da idemo dalje od ovoga. I onda da vidimo šta kako imamo, da rasprodamo šta imamo, da platimo ljude, da vidimo kako ćemo da vratimo novac koji smo pozajmili i to, dalje nismo mogli. I mi to govorimo timu, kažem, ljudi, imamo još par dana. I bukvalno tada lončujemo, ono, tik pre toga lončujemo, to je skrećemo, testiramo proizvod i vidimo da radi. Isto Instagram, isto... Isto Instagram, šta je poenta, šta znači radi, to znači da Instagram nalozi koji koriste naš softver za sve ovo što smo pričali, nisu penalizovani od strane Instagrama. Znači, Instagram ne detektuje, ne identifikuje da koriste softver neki. Tako je, nego im deluje kao da sam korisnik to radi. Mi smo tu u suštini uradili emulaciju, simulaciju pravog korisnika, gde naš softver se ponašao kao pravi korisnik. I to je nešto što je jako zahtevno, jer u tom trenutku Instagram je gledao preko 2000 različitih parametara da proceni da li si ti pravi čovek ili bot. Kad kažem 2000 parametara, to znači, to je išlo od tog nivoa da je gledao Instagram u kom položaju držiš telefon. Znači, suludo je kom nivou pristupa podataka oni imaju. Pod kojim uglom ti stoji telefon, da li imaš instaliran WhatsApp na tvom telefonu, koliko screen time-a provodiš na telefonu, znači,
oni su išli šire od praćenja toga šta ti radiš unutar njihove aplikacije. Oni su gledali ceo tvoj uređaj kako se ponaša i šta radi. Jer su to sve podaci koji uređaj, kažem uređaj, mislim mobilni telefoni, daju aplikacijama da pristupe. Kako ti se troši baterija, da li si stalno na 100% ili ti pada, raste, što je normalno da pada, raste. Milion takih malih stvari. I šta smo mi radili? Mi smo u suštini to, da se tehnički izrazim, reversovali i mi smo prikazivali podatke da oni izgledaju tako onako kako bi izgledali da ih koristi pravi korisnik. To je bila poenta. Tako da, da, validiramo proizvod pred 1. decembar. Taj proizvod se zvao Flock tada, je li tako? Da. Taj proizvod se tad zvao Flock. Flock je bio i dalje je brand, doduše sada jedan od mnogih koji tada imamo. Tada se firma cijela zvala Flock. Tako je, tada je sve bilo Flock. Mi smo bili Flock, to je bila, da kažemo, marketinška agencija koja je tebi pružala usluge rasta na Instagramu. Međutim, ono čega smo mi bili jako brzo svesni je da se naše tržište promijenilo. Onog trenutka kada smo mi ušli u razvoj našeg rešenja, naše tržište više nisu bili krajnji korisnici, ljudi koji plaćaju $99 da dobijaju followere, nego naši korisnici su postale sve ove velike firme koje su pravile milione mesečno, koje su vrtoglavo padale sa prihodima i sa brojem korisnika. A mi smo njima bili čamac za spasavanje. I to se upravo i događa. Znači, u decembru mi krećemo, pričamo sa prvom firmom, Steam Social, i mi im prezentujemo naše rešenje, oni to testiraju dve nedelje, vide da radi neuporedivo bolje nego njihovo, i mi pravimo naše prvo partnerstvo tu. I sad kad me pitaš kada je bio trenutak kada ste onako izašli iz crvenog, to je bilo, znači ja se sećam i sada ja pričam sa njima, ja sam vodio naravno te pregovore i to, i ja pričam sa njima i mi njima kažemo mi to možemo da pružimo, ali mi nemamo u tom trenutku dovoljno novca za hardver koji nam treba. I već imamo neisplaćene plate, znači probleme tu. I ja se sećam, ja uspevam od njih da izvučem $50,000 depozit. Rekao, čoveče, naravno taj depozit je u roku od 30 minuta nestao, dok smo mi poplaćali sve što smo morali, ali to je taj trenutak kada je nama stiglo tih $50,000 koje je nama u tom trenutku delovalo kao milijarda. Znači, to je, baš je bilo ono, baš je bilo... Knap. Bilo je roller coaster, a nismo bili, pre toga smo imali fazu gde smo ono, bili u našim glavama nezaustavljivi, i onda odjednom ti dođeš do toga da, ono, da moram od Ćaleta da uzimam $300 ono, za kiriju. Znaš, ono, bukvalno, ono, baš je onako, brzo su se stvari promenile. Ali ovaj izlazimo iz tog, dobijamo te prve pare, sledeća prva faktura 15.000, sledeća faktura odmah 40-50.000 i tu mi krećemo da se oporavljamo i po tom modelu mi krećemo da sklapamo saradnju sa svim tim najvećim igračima na tržištu. Ta saradnja je u startu prvo bila da su oni nas plaćali po konektovanom nalogu. Postepeno, uz nekako vešte poslovne odluke i pregovaranje, dolazili smo do toga da smo prvo bili 30% partneri sa njima, pa onda 50% partneri, i u suštini sve te priče, zaključno sa sada krajem 2023. godine, sve te priče su se završile time što smo mi u potpunosti kupili njihove firme
i postali smo 100% vlasnici. Tu sada mi imamo brendove. Koliko sad imate brendova? Sad imamo 8 brendova. 8 Instagram, pričamo o Instagramu, među vremenu smo se proširimo se neke druge stvari. U Instagramu imamo 8 brendova, znači to su Flock Social kao da kažemo prvi i onda su krenuli Steam Social, Kenji, Nitreo, Uplip, Jumper Media, Kiksta i polako smo krenuli da formiramo, sad dolazimo na novu igru reči, firmu preimenujemo u Constellation, što na engleskom znači sazvežđe i nekako jedno simbolično jer mi imamo puno različitih brendova i različitih proizvoda i to je sve deo jedne celine. Tako da, to je trenutak kada mi prelazimo iz Floka u Constellation i kada mi počinjemo da budemo technology provider za cijelo Instagram tržište. Znači, u tom trenutku smo bili, da kažemo, partneri, a sada, kad se pogleda u poslednjih 2-3 godine, mi smo ostali jedini u tom poslu i mi držimo većinu tržišta globalnog kada je u pitanju organski Instagram rast. Znači, tu ne mislim na lažne pratioce, mislim samo na organski Instagram rast. Mi smo tu definitivno, kad se u pogledu svi naši brendovi, držimo veliku većinu tržišta. Kad ste krenuli masovno da kupujete i konkurenciju, oni su svi krenuli da padaju, kako su krenuli ti pregovori, šta ste vi njima nudili? Da, pa to je sve krenulo, znači onda kad smo mi od prvog korisnika, kad smo mi, to je od prvog tog brenda, kad smo napravili partnerstvo sa njima, onda smo bukvalno išli od jednog do jednog. I pravili ta partnerstva? Da, i bukvalno to je bila varijanta, evo, mi imamo tehnologiju, testirajte, oni testiraju 2-3 nedelje, vide da radi i kreću da rade sa nama. Mi smo posle, nama je bio cilj, mi smo imali neku viziju i naša vizija je bila u suštini da postanemo ovo što smo postali danas. Da tu budemo jedini glavni u toj priči. I nama je cilj bio u tim ranim fazama da mi te naše partnere što više vežemo za nas, da oni budu što više zavisni od nas. Prvi način koji smo to radili je tehnologija, ali onda smo mi krenuli da radimo i stvari, slušajte, vi imate korisničku podršku na Filipinima, koja odgovara vašim korisnicima. Ajde, mi ćemo to da vam radimo bolje, mi ćemo to da vam radimo besplatno. Nećemo vam naplaćivati. I, znaš, sad oni kao, super, uštede ovde još malo, mi smo super fini momci, sve lepo, firma se razvija, može. Ali nama je tu interes bio da mi što više, uslovno rečeno, naše kanđe stavljamo na sve, da mi imamo kontrolu nad celim procesom. I postepeno, sa svakim brendom je to bio postupak od godinu, dve dana gde smo mi došli do toga. Ali došli smo do toga da smo mi u suštini njih isplaćivali. I to je onako jedan isto ono veliki trenutak, znaš, ono, kada ti, onako i daje ti satisfakciju, kada ti dođeš iz toga da si ti firma koja, da si ti u jednom trenutku si se borio za preživljavanje, doslovno, i onda odjednom ti si u poziciji gde ti plaćaš više milionske iznose da kupuješ tvoje konkurente. Tako da samo to, samo po sebi pokazuje da smo mi tu odradili stvar kako treba i da smo doneli niz dobrih odluka. Naravno, kao i u svemu, tu je bio, mislim, i niz loših odluka, ali a to je... A koje su to loše odluke? Pa pazi, to su ono, ono što moram da kažem je da bitne odluke koje su bile bitne, tu smo doneli prave. Bilo je tu puno stvari, sad ti kada vraćaš film, srko, mogo sam ovo bolje, mogo sam ono bolje, ali na kraju samo je bitno kad ti povučeš crtu, da li si pozitivan i ono, na kraju mi smo tu bili pozitivni. Mi smo, imali smo svašta se događalo i na našem domaćem tržištu. Znaš, ti si imao ceo trenutak tu 2020. 2021. Pa čak i se to prenelo i u deo 2022.
ekspanzije kripta. I sada, koliko god je to bilo cool i super za veliki broj firmi, za nas to nije, zato što mi, naša najveća prednost na, je to što mi se trudimo da imamo što bolji tim, što bolje ljude, što bolje programere, što bolje ljudi iz marketinga. I ti se odjednom nalaziš u situaciji gde se neki sistemi vrednosti kompletno menjaju, gde se događaju neke nebulozne stvari na tržištu rada, gde mi nismo bili spremni da pratimo. Znaš, to ti je bila, pazi, to ti je bila situacija kada je kripto krenuo na gore, znači, to si, ti si imao kripto firme u Srbiji koje su doslovno davale plate od 4000 evra neto klincima na drugoj godini fakulteta. Znaš, i ono, talentovanim klincima, ok, super klincima, ali opet to su neki, to su neke situacije koje nisu normalne za naše okruženje. I mi smo tu imali problem s jedne strane da zadržimo talentovane ljude, s druge strane da zaposlimo nove, jer u jednom u tom trenutku niko nije hteo više da radi u nečemu, verovo ili ne, dosadnom, šta mi radimo, svi su hteli da budu u kriptu. I sada, kako ja njima da objasnim, e, bolje ti je 1700 evra kod nas, nego 4000 evra kod njih, kao pitanje koliko će to da traje. Znaš, mislim, ono, ne možeš to da objasniš ljudima. Niti, iskreno, pitanje i ja da sam u njihovoj poziciji, šta bih i ja uradio. Znaš, tako da to je bio jedan onako turbulentan period, međutim, to se, ovaj, tu se, to je došlo sve na svoje, što je bilo i očekivano. Tu onako da kažemo, rekalibrisalo se tržište rada i sad je nekako sve to ono umerenije i sve to ide kako treba. A također nije vi niste, da kažem, koliko su opasni ti trendovi, niste ni vi ulazili sad u kripto, sve hajpove koji su bili tu između, već ste držali taj fokus na onome što radite, u čemu ste dobri. Da, pa znaš kako, ono, lago bih te ako, kad bih ti rekao da uf, ma mi kao, nismo hteli da uđemo u kripto, ne volimo mi lake pare, mi volimo da se mučimo, mislim, ono, nije to. Nego mi smo u tom trenutku, mi smo bili toliko duboko u ovome šta mi radimo, da je ovo bilo nešto, prvo mi nismo imali kapaciteta ni ljudstva da se bavimo novim projektima u tom trenutku. Drugo, kada smo stekli mogućnosti da možemo da priuštimo sebi da se bavimo nekim novim projektom, tada već je kripto bio u nekom svom vrhuncu i ono, kad je to, kada svi idu u nešto, tad je vreme da se izlazi iz toga. I mi nismo hteli da ulazimo u to. Kao što između ostalog sada, evo sad je se ovaj hype oko AI-a, svi, evo, sad sam baš bio na Web Summitu u Lisbonu, svaka firma koja je imala štand je imala reč AI u sebi. Znači, svi samo to guraju. I to je sada u jednom onako baš, u jednom baš hajpu. I opet, mi nismo u njemu iz više razloga, ali to ne znači da mi ne želimo da uhvatimo tako neki talas. Samo tako neki talas se hvata dosta ranije pre nego što taj talas nastane. I radimo mi na nekim stvarima na koje mi se nadamo da će za godinu, dve, tri, koje mi procenjujemo da će biti sledeća velika stvar. Tako da nama je cilj da mi imamo tim ljudi koji kidaju, tim ljudi koji mogu da izbacuju serijski proizvode, i to je ono što je nama Instagram omogućio. Nama je Instagram omogućio da mi finansiramo, uslovno rečeno, šta god želimo. Znači, mi imamo tim od 60-ak ljudi. Naš srž našeg tima je u Beogradu. Mi poslujemo svi odavde. Intelektualnu svojinu koju razvijamo je u Srbiji i samim tim
mi se spremamo za neke dosta velike stvari, a velika privilegija je da mi nismo u... mi nemamo potrebu da uzimamo eksterna finansiranja da bismo ostvarili te naše ciljeve. Tako da, eto, ono, u suštini Instagram je ovaj tu pravi cash, mi radimo na drugim projektima koje izbacujemo, tako da, eto. To je jedna od važnijih stvari, to što si rekao sada. Pričao si o tim trendovima gde su ljudi koji su nisu bili spremni, zajahali talas na vreme, napravili novac. Međutim, ti si rekao da sada se spremate, da u tom trenutku kada bude prava šansa, da vi budete spremni i da maksimalno iskoristite tu šansu. Da. Pa da, mislim, ovo je, mi smo u ovoj industriji u kojoj smo, što se Instagrama tiče, mi smo tu onako, možda će malo da zvuči onako arogantno, ali mi smo tu izdominirali. Mi smo tu preuzeli tržište. Ti kada odeš na Google i kada googlaš top 10 ili kad googlaš, samo kad googlaš organic Instagram growth, kad pogledaš top 10 rezultata, 5-6 naših brendova će ti izaći u top 10 rezultata. Znači, korisnik koji traži tu uslugu, neminovno je da će završiti kod nas. Čak sam trenutak da mi imamo toliko brendova koji su pozicionirani na različite načine na tržište. Neki su više, sad malo tehnička terminologija, SEO, neki su više za plaćene reklame, neki su više za afilijete. Mi imamo tu, mi smo tu napravili mrežu brendova gde korisnik kada gde korisnik u suštini nikada ne odlazi. Najveći problem, kao što ti znaš, kada imaš model naplate koji su pretplate, najveći problem je koliko ćeš ti dugo zadržati nekog korisnika, koliko će on dugo biti kod tebe. E, i on će biti kod nas na floku par meseci. I iz ovog ili onog razloga on će otići i hteće da vidi nešto drugo, nešto bolje. Bolje uz... da. On će da ode na Google i da googla alternativa floku, i njemu će da izađe od nezavisne, ono, nezavisne strane blog, to smo mi ta nezavisna strana, koji im kaže ovo su ti top 5 alternativa floku. Sada, nećeš verovati, tih top 5 alternativa, sve su to naši brendovi. I ovo je samo jedan primer, ali sad mi imamo tu celu mrežu koja se sastoji što od naših brendova, što od što mi zovemo third party autoriteta, koje što su u suštini nezavisni blogovi i web sajtovi koji su isto u našem vlasništvu, koji promovišu alternative, daju edukativni sadržaj, ali svi ti funneli, sad izvinjam se što koristim ove marketinške reči, vode na kraju kod nas. A iza tehnologije koja se koristi na svim tim rešenjima je isto, je li tako? Da. Tehnologija, srce, srž svega je isti. Imamo neke male distinkcije ono, po brendovima, ali suština je ista. Da, to je isti proizvod koji mi white labelujemo na razne brendove. Tako da ono, korisnik ako je malo, da kažemo, pametniji, on će skapirati da je to jedno sve isto. I to sve, znači, mi smo tu napravili kompletnu priču bukvalno u svakom smislu reči. Znači, i na nivou firme, ti kada pogledaš kako je struktura naše firme, mi sve radimo in-house. Znači, mi imamo fazu projektovanja, imamo fazu razvoja, to jest programera, imamo dizajn, imamo marketing koji posle to šta ovi naprave gura promoviše, i imamo korisničku podršku koja komunicira sa krajnjim korisnicima. I na kraju ta korisnička podrška komunicira sa svim tim
ljudima sa svih naših brendova. Sve se to sliva u jedan isti inbox, što bi se reklo. I to više nije startup, već kompanija. Sad me zanima ta tranzicija iz startupa u firmu. Da, pa ja bih rekao sada, verovo ili ne, to se zapravo baš događa u onom trenutku što sam ti spominjao. U da crvenom kažem. Ili? Pa, rekao bih, imali smo par onako situacija. To, znači ta 2019. kada smo mi, to nije bilo iz da ćemo biti startup ili kompanija, to je bilo da ćemo biti uopšte, da ćemo postojati. Tako da svakako bez toga ništa ne bi bilo moguće. Ali onaj trenutak kada mi baš postajemo kompanija, šta podrazumeva kompanija po meni? Kompanija podrazumeva neku strukturu, neke sisteme, neku stabilnost, neku izvesnost. Startup je nešto što je dinamično, što je tu danas, ne znaš da će biti tu sutra. U većini situacija je finansirano od strane fondova, što nije nikad bio naš slučaj, znači mi dolar jedan nismo uzeli sa strane. Ali mi prelazimo iz startupa u kompaniju onog trenutka kada se događa ceo taj crypto bubble, gde mi odjednom onako se pitamo, čekaj, mi ne možemo da zapošljavamo više dobre programere i sada ulaziti u u javnu aukciju za kadar je suludo, jer ono to nije održivo. Mi smo tada odlučili da kažemo, ok, mi ćemo sad da pauziramo zapošljavanje tima, izgubit ćemo neke ljude, šta možemo, to je tako je kako je, ali ajmo da iskoristimo taj period da postavimo temelje naše firme. Jer ako već dajemo, što ja smatram, ljudi koji rade kod nas, verujem da bi se složili, mi dajemo stvarno jako ok plate. Znači, plus sve beneficije koje dajemo od restorana, ručka svaki dan, do privatnog zdravstvenog osiguranja, do team buildinga na svaki par meseci, do, mislim, najboljih, da sad ne nabrejam, to su neke stvari koje se donekle i očekuju od nas. Ali mi smo da sebi rekli, ok, ako mi ovde se dajemo 1000 evra za programere, a ovo ludovanje u platama se događa samo u hiringu programera, ajmo mi da iskoristimo to i da mi damo te ekstra plate ljudima koji su nekim drugim industrijama, a koji su veterani, koji su imaju brda iskustva, koji su vrhunski stručnjaci. I u tom trenutku mi zapošljavamo direktora financija koji fuče za sobom više godišnje iskustvo, gde je radio mnogo ozbiljne stvari, gde ovo što mi radimo za njega je onako jedna lepa osvežavajuća promena. Zapošljavamo HR-a koji je isto dugogodišnje iskustvo, hiljade i hiljade ljudi je zaposlio, firmi postavio, znači ono blago, bukvalno ovog čoveka. Administraciju pravimo kao supporting funkciju njima. Uzimamo full time legal, jer hteli smo da postavimo tu stvari kako treba. I odjednom mi krećemo da postavljamo te neke temelje koji nama počinju da budu jako bitni i jako nam je tada u tom trenutku, ja baš sam, skoro sam baš pričao o ovome sa Nidžom i Peđom, koji je naš CFO, kad smo njega zapošljavali, nama je delovalo, onako, i mi i on, kolebali smo se, da li je ovo pravi trenutak da on počne da radi kod nas. Mi smo osjećali da je onako, prerano, mislim, ne treba nama neka osoba sa tolikim iskustvom, a s druge strane i on je oklevao jer je video u kojoj smo mi, da smo mi u nekoj ranoj fazi. Ali ispostavilo se da nije bilo prerano, nego da je to bio pravi trenutak.
jer on kada je počeo da radi, njemu je trebalo 6 do 8 mjeseci da on dovede stvari u neki red. I tada kada je prošlo tih 6 do 8 mjeseci, mi smo bili u fazonu, ok, da ga mi nismo zaposlili tada, mi bismo sad bili u problemu. Znaš, tako da, to je neka faza gde mi onako počnemo da pravimo strukturu u firmi, gde počinju timovi da se strukturiraju, gde mi počinjemo da imamo tim lidere, gde počinjemo da imamo menadžere, odgovorne ljude, gde više ne moramo ja i Nikola da se bavimo mikromanagementom, da se pitamo stvari u najsitnija crevca, nego gde već mi osposobljavamo ljude da oni sami donose odluke od značaja. I čak ne samo da ih osposobljavamo, nego ih i podržavamo u tome, pa makar grešili, ali hteli smo da krenemo da stvaramo kulturu, da menjamo kulturu firme, ali da zadržimo taj duh i tu konekciju koju mi svi imamo. I stvarno, evo, ja sada kada pogledam energiju u našoj firmi, to je nešto što, mislim, nije bilo lako postići, ali stvarno, ja mislim, smo mi napravili jedno okruženje za rad koje je ekstra. Ja ne mislim da ima jedna osoba u firmi koji je teško da dođe na posao. Iako se radi dosta, naravno, kad kažem dosta, ne pričam dosta u onim brojkama sa početka gde smo radili po 16 sati dnevno, ali se odgovorno se radi. Sad ima jedna zanimljiva situacija kad ste krenuli u tu ekspanziju da kupujete konkurenciju, kad ste pričali s jednim od konkurenta, gdje ste vidjeli da im pada vrtoglavo i broj korisnika i financije i da ste rekli, ajde sačekat ćemo godinu dana da idemo gde ste pa da pričamo tada, pošto sada nećete. Jeste, da. Da, ja sam bio kod njih, sedao sam sa njima u Americi i mislim ovo mogu i da kažem javno jer u krajnjoj liniji i oni znaju da se to tako dogodilo. Sedao sam sa njima u Americi i mi smo tada, ja sam došao sa namerom da pričamo o partnerstvu i koji bi vodio ka akviziciji. I oni nisu bili spremni da sarađuju, zato što mislili su da oni mogu i dalje da se razviju, da naprave svoje rešenje, nisu hteli nas kao partnera. I u tom trenutku, kad sam ja bio kod njih, oni su imali mesečno negde oko $400,000 mesečnih prihoda. Što je sprem toga što su imali pre toga, su imali u vrhuncu nekih, recimo, oni 900,000. I oni tu padaju nekih 400, dosta brzo, ali nekako tu stiču neku lažu sigurnost, nešto se malo menja na Instagramu privremeno, malo nešto prorade i to njihovo čudo, to duše dosta loše i dalje nego naše, i oni se tu uliju nekom lažnom sigurnošću i odluče da ako daju, da nisu zainteresovani za saradnju, to jest traže cifru koja nama u tom trenutku nije realna. I ja doslovce njima kažem, slušajte, ja znam trend, znam gde, u kom smeru ovo ide, prolazio sam kroz sve ovo sa drugim firmama, što se mene tiče nema problema, pričamo za godinu dana, pa ćemo videti gde smo. I prolazi taj period, bukvalno prolazi godinu dana, oni su pali sa tih 400,000 mesečno na 100, u trenutku kad smo ih mi preuzeli, to je bilo nekih $180,000 mesečnih prihoda. I da, i naravno onda jebi ga, onda dolaziš, onda si u drugoj pregovaračkoj situaciji. I mi tu pravimo saradnju i evo čisto onako evo kao da se stavi u perspektivu koliko je bolje naše rešenje od njihovog. Prvi mesec kad smo ih preuzeli, mi smo se digli sa 180,000 prihoda mesečnih na tom brendu na 235,000. Znači to je rast u roku od 30 dana koji se dogodio sam od sebe, bez marketinških kampanja. Znači, ništa se nije promenilo. Tako da,
tu je bio, a onako, mislim da je jako bolan taj pad koji su oni doživjeli, da ti za skoro milion padneš na 100 i nešto hiljada mesečno, to ti je već, znaš, to je već onako, menja se priča. Koliko su tu vredni, ako ne i vredni, ti aseti koje imaju brendovi koje kupujete od samog broja korisnika, financije, na primjer, broj ljudi na mailing listi, broj ljudi u... broj neaktivnih korisnika koji su prekinuli subskripcije. Koliko su te stvari ili su vredni uopšte od broja korisnika i financija? Pa pazi, gledaj, definitivno to su sve stvari koje kao svaka osoba koja se bavi ono, marketingom zna. Te stvari svakako imaju mnogo veliku vrednost. Jedna vrednost su aktivni korisnici i to je, da kažeš, ono, prihodi koje ti kupuješ. Druga vrednost je sam brand i, da kažemo, stari korisnici, istorijski korisnici koji su koristili u nekom trenutku uslugu. U čemu je tu vrednost? Pa vrednost je u tome što ćemo mi njima da pošaljemo email kampanju gde ćemo da im kažemo ponovo radi bioskop, što bi Đenka rekao. I u tom u toj email kampanji oni će dobiti neki popust da opet probaju uslugu. Ali to su velike baze korisnika. Znači, mi imamo, kad se sabere na svim brendovima koliko mi imamo ukupno korisnika koje je prošlo kroz brendove, mi tu pričamo o redu veličine skoro 3 miliona korisnika. Znaš. Tako da, sada, velika većina toga, tog broja, mi smo nasledili od upravo tih brendova koji su 14. 15. 16. 17. razbijali kako su radili, ali to su i dalje neki, što mi zovemo lidovi, to su i dalje kontakti koji neki od njih će imati neku dozu interesovanja. Čisto ono, perspektive radi. Još jedna interesantna stvar šta se dogodilo. Kad se već spominjemo tu 15. 16. 17. tada su ljudi su baš bili onako, verovali su u ovaj način rasta. I kada su krenuli se događaju ti problemi 2019. rezultat je bio da su milioni ljudi ostali bez svojih Instagram profila, da su njima banovani Instagram profili, da, i samim tim se totalno promenila svest o tome, ljudi o tome šta su spremni da rade, šta nisu i svesto riziku kad se koriste ovake, da kažemo, alternativne metode rasta. Jer ono, Instagram želi da ti njima plaćaš plaćene reklame i da kroz te plaćene reklame ti dobijaš neku korist. A mi ti dajemo alternativu koja je jeftinija i de facto bolja. Ali ta alternativa nosi neku vrstu rizika sa sobom. I puno ljudi se opeklo i stvorila se svest o tome da ljudi ne žele više da koriste toliko ove usluge. Čisto ono radi perspektive. Znači, mi sada smo vlasnici tih 8-9 brendova. U to vreme, kad bi se pogledao najbolje period, zlatno doba svih tih brendova, kumulativno, to bi bilo 7-8 miliona mesečnih prihoda. Međutim, to nije naša realnost. Tržište se tu promenilo. Mi imamo red veličine oko 10.000 aktivnih korisnika, gde u proseku naplaćujemo nešto malo više od stotinak dolara po korisniku mesečno. Ali i dalje je to super, i dalje su to ekstra brojke, ali daleko je to od, da kažemo, zlatnog doba koje je bilo tad. Tako da, to je ta svest ljudi koja se menja. I to je nešto što smo mi kroz godine videli. Tako da to je onako jedno interesantno zapažanje. Šta od marketinga najbolje radi? Verovatno je to po brendovima. Vi sami in-house imate marketing tim. Da. Da. Pa, i radite sve od SEO, email marketinga. Jeste, da. Radimo dosta SEO. Radimo dosta plaćene reklame. I naravno, imamo taj deo marketinga koji se vrti oko emailova. Plaćene reklame, na primjer, same po sebi su nešto što je onako jedno dosta dinamično, onako, dinamična stvar. Nekada radi sjajno i mi trošimo
stotine hiljada evra mesečno na, na plaćene reklame. Kad kažem trošimo, znači da mi zarađujemo još više od toga, znači imamo dobru računicu. Nekada se tu Google izbaci neke izmene i onda tu imaš period prilagođavanja, treniranja opet. Čisto na primjer, evo da stavimo u perspektivu, znaš, ono što sam spominjao, znači mi kad smo pre 2017. kada smo počinjali, nas je jedan korisnik koji nama donese više od $500, nas je koštao $16 da ga dobijemo. Nas sad, jedan korisnik košta mnogo bliže $100 da ga mi dobijemo kad se pogleda neki prosek. Ali nama taj korisnik donese par stotina dolara. Znači, i dalje smo mi tu dobri, ali mi tu moramo da gledamo, nije više računica toliko laka, u smislu da, kao ti pustiš kampanju i ti oma zaradiš. Ne, nego ti pustiš kampanju, ti prihoduješ, prvi mesec pokriješ svoje troškove, tek u drugom, trećem i četvrtom mesecu, da kažemo, života tog korisnika kod tebe, tek tu ti krećeš da kapitalizuješ i da zarađuješ. Tako da koristimo različite marketinške metode, imamo i afilijete, preprodavce, imamo i agencijski program za agencije koje nas koriste, imamo svašta nešto. I u različitom periodu različita stvar radi dobro, nekada više od jedne, nekada sve. Tako da, eto, to je ono, dosta nam je širok ovako stack marketinjski. Jel čitaš knjige, imaš vremena? Pa čitam, da, čitam. Šta bi preporučio? Ali iskreno ne čitam mnogo biznis knjiga, ako na to misliš. Čitao sam tu neke stvari, ali ono moje literature, više imam neke ovako malo, knjige su mi antistres. Znači, dovoljno mi je o poslu, razmišljam ceo dan i to, barem kada čitam knjigu, ili nažalost, mislim, iskreno, čitanje knjige se danas više mi se svede na slušanje audiobookova, ali ajde, uslovno rečeno, kad čitam knjigu, to mi je neka vrsta ono malo trenutka da se isključim iz realnosti. Vi ste kao firma u konstantnom ratu sa Metom, sa Facebookom, sa Instagramom. Da, pa gledaj, mi smo baš onako njima nekako trn u oku. Poslednjih par godina mi smo jako puno, da kažemo, porasli. Znatni smo igrač na tržištu. I samim tim, ono što mi tehnički radimo je dosta napredno i oni to ne vole, da tako kažem. Najvrednija stvar koju Instagram ima su podaci o korisnicima. I oni te podatke čuvaju bukvalno kao zmaj blago. I nikome ne daju pristup tome. Opet, to su sve javno dostupni podaci. Ali ono što oni ne daju da ti masovno radiš sa tim podacima. E sada, ono čime se mi bavimo, to je u suštini reversing Instagram aplikacije, gde mi prikupljamo te podatke. I kad kažem prikupljamo, mislim, ono, naša rešenja su baš jako napredna. A koliko je to podatak? Koliko skupljamo? Pa gledaj, znači, slušaj, Instagram ima preko 2 milijarde korisnika. Mi da prikupimo sve javno dostupne podatke o svim korisnicima, nam treba manje od 24 časa. Znači, čisto ono, da se razume scale toga. Sa tehničke strane to uraditi nemaš puno firmi na svetu koje to mogu da urade. Tako da, mi smo tu u sukobu sa njima, mi te podatke koristimo s jedne strane za to da pružimo našim korisnicima uslugu koju oni plaćaju, ali samim tim mi se tu kosimo sa Instagramom i sa Metom, jer njihova filozofija je da ti, ako ti kao firma želiš da, ili kao mali biznis želiš da nešto zaradiš preko njihove platforme, ti moraš da platiš plaćene reklame. I te plaćene reklame su skupe i ne znaju svi da ih koriste, i što si manje edukovan, to
te skuplje koštaju. A mi nudimo alternativno rešenje koje je osetno jeftinije, a koje daje rezultate. Što bi se rekao, znači kad se pogleda koliko novca rezultata, odnos kod nas je znatno bolji nego to što oni daju. I samim tim, mislim, mi smo bili u, u razgovorima i u pregovorima sa Metom i tu se spominjale i akvizicije i preuzimanje podataka, ali prosto sa njima oni se tu ponašaju kao jedan monopolista. I što i jeste, tačno. Što i jeste i de facto mi poslujemo na njihovoj platformi, ali oni se, oni su tu neka vrsta gatekeepera, ali svakako mi verujemo da korisnicima treba da se da mogućnost da oni sami biraju na koji način oni žele da postignu svoje ciljeve na društvenim mrežama, a ne da ti njima kao ovcama crtaš put. Mi im dajemo jednu alternativnu opciju, ako se oni odluče za nju, super, ako ne, ok. Jel si dalje ujutru kad, kad se probudiš, proveravaš da li je sve ok, da li je Meta ugasila, da li nije? Pazi, mislim, lepo si rekao, mi smo u jednom konstantnom ratu sa Metom. Tako da, ovaj, nikad tu ne znaš šta nosi dan, šta nosi noć. Mislim, ja, ajde, ja nemam društvene mreže, ovaj, ali nemam društvene mreže iz razloga što je to ovaj, jedna od posledica time što poslom kojim se bavim. Misleći na to da Meta ne dopušta meni da imam Instagram profil. Tako da ako je to najveći udarac koji mogu da nam, da nam nanesu, super. Što se tiče... A čekaj, ne dozvoljavate u kom smislu? Pa ja napravim Instagram profil i on u roku od 5 dana, Aleksandre, ugasili smo vam vaš Instagram profil. Tako da ovaj, dobijem pismo lepo od njih. Tako da oni se tu onako jako, jako bahato, bahato ophode. Mi smo imali, kaže, kao što sam rekao, mi smo razgovarali sa njima više puta. Ovaj, ali tu nema, to ti je kao da pričaš, mislim, sa, sa, sa jednim nerazumnim zidom. Tako da, da li proveravam svako jutro sistem? Na svu sreću, ne, više, jer ono, mislio sam dovoljno kose izgubio radeći to. A zato što prosto mi sada kao firma imamo sisteme, imamo ljude, imamo rešenja u koja smo samo uvereni i nismo više u tom egzistencijalnom problemu da razmišljamo da li će nas ubiti Instagram danas ili sutra. Jel ovo je već nivo na kojem smo da bi, se, da bi oni nas uhvatili, ono, oni moraju kao kolateral da ubiju 500.000 pravih Instagram naloga da bi, da bi nas, da bi nas našli. Tako da, izvini, 500 miliona sam teo da kažem. Šta bi volio da si znao ranije iz ove perspektive da ti je neko posavetovao pre 5 godina, 7 godina, da si imao nekog mentora? Šta je mogo da ti kaže što bi ti uštedilo godine? Pa, sad, znaš kako, stvari najbolje naučiš, ja mislim, kada sam prođeš kroz njih. Trend koji se često viđa je da firme koje dobiju, naročito koje dobiju jaka finansiranja, više milionska i to, što preskoče se ti koraci neki u razvoju. Tako da ja ne mogu da kažem da se, da se mi kajemo zašto neke stvari nismo uradili drugačije, jer na kraju krajeva uradili smo ih na naš način, onako kako smo mi mislili i znali najbolje. Kad smo pogrešili, naučili smo iz tih grešaka, ali mislim da upravo u tome leži naša stabilnost i otpornost, je to što mi nismo preskakali lekcije. Znači, mi smo išli redom, imali smo kataklizmičke događaje u firmi, preživeli smo ih, imali smo razne probleme, preživeli smo ih na raznim nivoima i eto, sada posle, da kažeš, šest, evo, u sedmoj godini našeg poslovanja, nekako mi smo kroz ceo taj proces prošli. E sada, naravno, kada bih ja pričao sa sobom od pre sedam godina,
ja bih mogao samom sebi sve lepo da kažem, e, ovo radiš ovako, ovo radiš onako, nemoj da radiš ovo ovako. Ali ja mislim isto da kroz neke stvari je dobro proći, jer onda bolje naučiš te lekcije. A, na primjer, kada se te neke stvari, što bi se reklo, fast trackuju ili ubrzaju, preskoče se te lekcije i ti upravo nemaš te neke temelje koji ti koji kada nastanu problemi, su ti neophodni da bi opstao. Aco, hvala ti što si bio gost. Biznis priča što smo podelili ovaj put. Drago mi je, kažem, još od te godine kad smo se upoznali, hteo sam da ispričamo tu priču, evo, da i drugi mogu da je čuju. Hvala lepo, hvala što si me pozvao i ništa, vidimo se drugi put. A mi se vidimo u narednoj biznis priči.